Lepo je što možemo ponovo biti u još jednoj emisiji Znaci vremena. Radujem se za mogućnost da evo možemo razgovarati o Bogu, da možemo naše misli uzdići ka onome što je večno, neprolazno i što je Bog otkrio u svojoj mudrosti. Prepoznajete već Lazara, on nije prvi put u emisijama Znaci vremena. Lazare, dobrodošao. Hvala. Hvala ti što si se odazvao. I evo u nekom našem neformalnom razgovoru ja sam razumeo da je Lazar, i sam vidite, mlad je to čovjek, mlada osoba, ali razumeo sam da ima jedno dramatično, jedno dinamično iskustvo sa Bogom. I zato sam hteo da evo Lazar to podeli sa svima nama. Verujem da će nam biti na blagoslov i na ohrabrenje. Pa evo, Lazare, hajde da krenemo nekim redom. Kada je se to desilo, to preumljenje, znači taj poseban događaj u tvom životu, i evo malo da nam kažeš nešto o tome. Pa, pre svega toga bih samo hteo da naglasim da neke stvari koje će ovdje biti iznete, nekim ljudima su bile kao za smeh i šalu, nekako su neozbiljno to shvatali, rekli su, pa dobro, jer znate, kada gledate filmove i tome slične stvari, to izgleda kao, jer ljudi gledaju te horror filmu i naviknu se na taj strah i naviknu se na te stvari. A verujte mi, da samo doživite 10% od toga. Čovjek kada ide ulicom, pa čuje neko da viče i da se dere, pa se uplaši. A kamoli kada se na svojoj koži doživi ovo. Tako da bi rekao da ovo bude jedna poruka ljudima, jeste da se ne šale sa tim stvarima. Čak i vidit ćemo kroz moje iskustvo i te male stvari kao što su karte, ne znam, tarot i tome slične stvari su jako opasne i to je sve kanal kako polako osobu vodi do nekih većih stvari i polako Sotona te grabi korak po korak, kao što kažu, krenuo je sa jednom cigaretom pa je dobio posle rak pluća. Tako da bi rekao da su jako opasne stvari, ali kroz ovo će se najviše proslaviti Hrist kao i uvek, jer je on taj ko me zaista izbavio. Pa da počnemo. Sve je krenulo to sa internetom. Na internetu imate razne stvari, forume i tome slične stvari. I sad, mlad momak, bilo mi je zanimljivo da tražimo stvari na internetu. I odjednom je došao jedan moj prijatelj i predložio mi je, kaže, e, vidi, imam neke kao zanimljive stvari, kao mogu bi da pogledaš. Rekao, u redu, ajde da pogledam. I sad tu idu priče, duhovna neka stvorenja, duhovne stvari, trva. Međutim, ja sam nažalost imao to verovanje koje mnogi ljudi u Srbiji imaju, jeste da nakon što umre duša, ona je negde, itd., itd., nisam shvatao istinu. I nakon toga, šta se dogodilo? Mi smo istraživali, što smo više istraživali, ja sam prvo to gledao, to nije ništa strašno, bilo je zanimljivo, znate, kao nisam ja teo da učestvujem u tome. Ali te privlačilo, tako, da, nešto tajanstveno, nešto drugačije. Kao misterija, da, misterije. Primećujem da ljudi jako te misteriozne stvari privlače. I šta se dogodilo? Samo odjednom on krenuo sa idejama jednim prstenom. To je jedna od ključnih ideja. Šta se dešava? Vi imate tog duha, sad imalo je više njih, i to se zove džini, tako se zove. I šta se dešava? On bukvalno se taj duh premesti u taj prsten, i vi možete kroz to kao da njega koristite. Nešto slično kao u egipatskoj kulturi što su imali. I šta se sad dešava sa time? On vam daje neke sposobnosti i stvari. I taj moj prijatelj, na početku je on bio blaži, a ja sam bio vatreniji. Međutim, posle ćemo vidjeti situaciju kako se sve to menjalo. I šta se dogodilo? Ja sam bio vatren, rekao, ma idemo za sve to, to je super stvar, rekao. Pa mi sad imamo ključ za sve stvari. I šta se dogodilo? On je pokušao taj prsten da to sredi, međutim, tu su se neke stvari iskomplikovali i on nije uspio da to uradi. Ja sam kasnije saznao da je on to uradio, ne znam šta bi se desilo. Znači, pitanje je šta bi bilo sa nama, sa mnom, verovatno možda i ne bi bio ovdje. Mislim, Hrist bi, naravno, može izbaviti svake stvari, međutim, opet, jako je bila opasna stvar. Možda samo nije loše spomenuti, Lazare, ti svakako već to znaš, da mi nismo ni svesni koliko je toga prisutno u našim društvima i koliko je mladih umova zatrovano i zavedeno upravo tim idejama nadprirodnog, što njih privlači, i onda se oni osjećaju da su snažni, da mogu da kontrolišu i tako dalje.
I ja se sećam, sreo sam jednog mladića na Banovom brdu, ma to je bio tinejdžer. Imao je majicu, onako Isus izvrnut na opačke i neki đavoli ga bodu vilama, oganj neki ga je zahvatio i ne znam šta piše na engleskom. Ja kažem, rekao, izvini ovaj mladiću, rekao, zašto tako bogohulna majica, rekao i tako dalje. Pa kaže, kako za koga, ja u ovome uživam. Pa rekao, šta je, ti ideš na neke seanse, šta? Da, kaže, ja sam satanista. Molim, pa koliko imaš godina? Kaže, 16. Pa kaže, gospodine, vi niste svesni koliko nas ima. Ja sam se naježio tog jutra, ceo dan mi nije bilo dobro. Prva stvar što vidim jedno dete, jednog tinejdžera, jedan život koji je zaveden. I vidio sam u njegovim očima toliko mržnje i zla. A mogu je da se razvije u jednom totalno drugačijem pravcu. Zato evo, dobro obratite pažnju na ovo što Lazar priča. Hvala ti, Lazare. Hvala puno na tome. Također bih pomenuo i New Age, da je jako, da su sve te New Age stvari došle iz okultizma. Bukvalno sve, meditacija i tome slične stvari. Sve su to stvari došle iz New Age-a. I tačno, naročito kada sam izašao iz tog sveta, tačno vidim da oni stvari koje pričaju sada, oni to zovu sada još moderniji naziv, još premazanije, rad na sebi, tako oni to nazivu. Naravno, ima ljudi koji zaista i govore radu na sebi i koje su neke dobre stvari, trening i tome slične stvari. Međutim, to je toliko premazano sada da vi mislite da to nije to, a to je bukvalno to, samo što je mnogo premazanije. I sad, šta se dogodilo? Mi smo hteli da isprobamo te stvari, znate, kao ajde da vidimo i tome slično. Ja sam video neke ljudi na internetu da meditiraju. Ja sam mislio, pa to je okej, znate. I šta se desilo? Mi otišli do kladionice. Koje mesto, kao, pajte, gledali smo one hollywoodske filmove, a mi smo bili klinci, možda smo imali 14 godina, 15, tako nešto. I mi otišli do tih, do jedne kladionice tu, ajde, nećemo u neko veliko, ajmo u malu kladionicu. I ništa, mi otišli. I sad, ajde mi da se uzdamo u duhove te. I ništa. I mi, kako se zove, krenemo da kažemo, meditiramo u sebi i da tražimo njih da nam daju. I da im kažemo, daj nam ovo, kao mi ćemo se još više posvetiti tebi. I samo odjednom, nakon što smo to rekli, odjednom, sećam se, igrali smo tombule, ako se vjerojatno znaju mnogi, nažalost šta je, i mi smo igrali samo odjednom mi smo dobili pare. Jako šta? Ja gledam u njega, on gleda u mene. Kao šta je sad ovo? Nekako prelak je novac bio. Mi odjednom... Zamislite vi tada da date nekom klincu ili detetu 2000. Pa to je bilo ono za nas, ne znam nija šta. I mi otišli presrećni. 2000 dinara? Da. Mi prezadovoljni, ne znam koliko je sada u današnjem odnosu, to je mnogo više. Mi smo bili presrećni. S obzirom da sam ja došao iz jedne porodice gde nisu baš imali puno novca i to je za mene bilo, ja nikad 2000 nisam video u životu do tada. I šta se dogodilo? Ništa, mi smo otišli na pljeskavice, presreći i sve to. Međutim, tačno u tom trenutku osjećam kao da je nešto krenulo odjednom da se menja u mom biću. Ja sam mislio, pa da, ja sam produhovljen sada. Krenulo je, to je to. Da, a u stvari uopšte ne znaš da objasniš tu ideju tih duhova, ko ti to pomaže, razumeš, znači ti si osetio nešto, ali ne znaš šta se u suštini dešava. Da, nemaš pojma, ali misliš kao, ma to je duhovne stvari itd. itd. I sad, šta je zanimljivo što je krenulo nakon toga? Jeste da krenulo je nešto što se zove astralna projekcija. Šta je astralna projekcija? To je kada je osoba, uglavnom, ajde sad da ne objašnjam kako ide i sve to da ne dajem nekom ideje, ali uglavnom, to je kada, to je bukvalno sotonina prevara, da ti kao legneš i radiš određene reči, određene stvari ponavljaš i kao tvoja duša izađe iz tvog tela i onda ti ako dovoljno napreduješ, možeš da ideš u te neke svetove i tu neku cilje da odeš u tu neku biblioteku gde imaš znanje svega. I onda ti možeš da otvoriš to znanje i da imaš da sve znaš i onda ti možeš da... I sve je cilj da ti dobiješ, naravno, materijalni uspeh. Da. I, naravno, materijalni uspeh žene i tome slično. Ceo taj sotonski paket. I šta se desilo? Ništa, je rekao, moram da vežbam ja to.
I ja stao moje sobi i taj mom prijatelju to nije baš išlo od ruke. Međutim, meni je počelo da ide bolje od ruke. Počeo sam, nažalost, a ja sam posle shvatio kako je to shvatanje prevara. Kao da imam zatvorene oči i da mogu da vidim stvari. I on je teo da me testira. Znaš, kao, ja držim zatvorene oči, kao koliko prstiju ima. Ja mu kažem toliko, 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 toliko. I počelo je to da radi. Ja rekao, ma da, to je to, rekao. Rekao, ako smo sad ovako krenuli, šta će tek biti sa nama u životu? I šta se dogodilo? Mi smo radili te astralne projekcije, najviše sam ja to praktikovao, da kažem tako. I dok sam ja to praktikovao, taj moj drugar ja sam mislio da sam ja krenuo gore, međutim on je krenuo još dublje, još gore, jer je on znao bolje engleski od mene, pa je mogao više stvari da istraži. I šta se dogodilo? Čak njegovi roditelji su i znali da mi to radimo, ali njima je to bilo smešno, kao, ma deca, klinci, kao gluposti. Ali mi smo stvarno isti ozbiljni u tvom svetu okultizma. I šta je njemu padalo na pamet, samo odjednom mu je došao taj duh i rekao mu je, slušaj, ti moraš da uzmeš i da zapališ jednu fabriku, da bi ti mi dali još više stvari. I to je bilo, i sad ja sam već tad do malo imao nekog razuma i ove svetog duha, ja sam rekao, brate, ja mislim da ne bi trebalo to da uradiš, to je jako opasna stvar, znaš, šta ako ovo, šta ako ono. Ma on kaže, ne brini se, kao, verujem ja njima. Kao, nisu me do sada, jer su nam dali u kladionici, jer su nam ovo, jer su nam ono. Ja razmišljam, pa jesu kao istina, kao bolje nemoj sve to. I šta se dogodilo? Na kraju on je uzeo i valjda je pokušao da zapali neku staru fabriku napuštenu, međutim to nije uspeo, ne znam šta se dogodilo, hvala Bogu, ništa se nije dogodilo. I oni su se naljutili na njega. I onda je krenulo da ga tiranišu, psihički je počeo da ludi. Inače, taj momak sada je, pričat ću, on je u gadnom problemu, on je bukvalno skrenuo psihički. Znači, totalno je skrenuo. Ja sam pokušao da ga izbavim iz toga, pričao sam sa njima, on je bio kod mene par puta, ali on je totalno skrenuo. Bio je u Lazi Lazareviću čak, naravno, oni ništa nisu mogli da mu Znači, pomogu. obratite, znači, dok slušate Lazara na posledice, kako je zlo perfidno, prvo obećava, daje ti osjećaj snage, sigurnosti, kontrole, lepe stvari se dešavaju, a onda kada ti dopustiš da dublje uđeš u to, a oni to i žele da bi ti dublje ušao, da bi posle mogle posledice biti snažnije uz tom zlu za čoveka. I onda vidite šta se desilo njegovom drugaru. Tako da vrlo, vrlo je opasno uopšte dati mali prst, a kamoli nešto više. A on u tome nije bio ni toliko dugo vremenski, nismo mi sad bili 10 godina u tome, ali evo, ostale na njemu posledice, da kažem, momak je totalno poludeo, ne može da ima više nikada normalan život, znači uopšteno, neću da pominjem ko je ta osoba. Međutim, taj momak je moje godina i sad, eto, umjesto sa mnom da se družimo, da zajedno upoznajemo Božju reč i Boga, on je totalno otpao. A znate na koju prevaru hvataju? Tako što kažu, to je skrivena istina. Oni ne žele da vi to znate. I onda ti oni kažu, postoje elite ljudi koji oni to rade. Oni svi to rade, bogati u Hollywoodu. Oni svi to rade, ali oni ne žele da vi znate. To je tajno znanje. I onda pokušavaju da vas klone time. Mi smo mislili za hrišćanstvo, mi smo mislili, ma to je prevara. Oni to kontrolišu ljude kroz to, a ovo je tajno znanje koje je potrebno. Ja sam tek onda posle shvatio da stvari Bog, pošto je on stvaritelj, on je nama svima, baš je hrišćanstvo zato je rašireno i Biblija je najprodavanija knjiga na svetu, kako bi svako imao priliku da dođe k istini. Jer zato je on i Bog, jer je svima ostavio mogućnost da dođu ka tome. I šta se desilo? Čak i tad u tom periodu, evo sad se seti, ja sam kao uvek malo imao novi zavet neki, s kojim sam spavao ispod kreveta. Ne znam zašto, lepo sam spavao kada sam imao njega. I šta se da, u tim periodima meni je taj, verujte mi, osjećam kao da me taj stari zavet bode ovde, ovako, kao da me nešto bode. I ja sam uzeo i sklonio sam ga, nisam mogao više. I jednom trenutku, sećam se, držao sam krst ispod i šta se dogodilo, samo u jednom trenutku krst se polomio. I meni je to malo onako zabrinulo. Sve to je rekao, ma pokušava, možda je slučajno, pokušavaju da me oskudevaju, sad smo krenuli jako, sad baš moramo. I mi u cijeloj toj situaciji, ajde da uradimo jednu stvar,
da vidimo da se čujemo s tim duhovima malo bolje, da nam oni pomognu. I šta smo mi uradili? Otišli smo mi do jedne kuće, napuštene, i sad imate ta jedna Ouija board ili duhovna tabla, ta, ne znam na srpskom kako bi se kazao, a to je jedna ovako tabla, videli ste to možda u horror filmovima i sad ti okrećeš šta ti on kaže, koja slova, ovo, ono. Međutim, mi smo to primitivno napravili nekoj šper ploči i tra-la, i sad imamo novčić i kako se to pomera, tako i mi radimo stvari. I šta se dogodilo? Mi smo prizivali te duhove i sve to i on je mi krenuo da se pomera. I sad ja kažem njemu, nemoj da me zezaš, pomeraš ti. I on meni kaže, ja rekao, ja ne pomeram. I on kaže, ne pomeram ni ja. Ja gledam njegovu ruku, on je opustio skroz ruku. Znači ovako, opustio je. Ja sam opustio. Međutim, to se stvarno pomeralo. I krenulo je da nam priča neke da, ne odgovore. Da, ne, da, ne, da, ne. I međutim, samo od jednom trenutku mi čujemo, a to je napuštena kuća, mi smo otišli na spratu. Samo od jednom čujemo stepenike, hodanje, hodanje, hodanje. I mi smo se zabrinuli. I ajde, mi smo prestali i je rekao, znaš šta, ajde, prestat ćemo danas kasno uveče, moram da idem kući, ali nastavit ćemo ovo, dobro je ovo stvar, možemo mi da pitamo neke odgovore, kako se zove, i to da on kaže, pa da, kao mogli bi u neku banku da upadnemo, kao to bi bila sjajna ideja. Kao, pa nije ti ta loša ideja, to ti toliko, ne znam, opije, jer ti misliš, to ti toliko napumpa ego, da ti misliš, ja sve mogu sada, to je to, ja sam pokorio sve. Strašna, strašna prevarada. I šta se dogodilo? Ništa, ja se vracam tada kući, međutim, ja sam dugo išao pešaka, nekih 2-3 kilometra. To je bilo najstrašnijih 2-3 km u mom životu. Ja idem, i sad idem ulicom jednom, jako dugačka ulica u mom mestu, i vraćam se i šta se događa, odjednom samo izlazi crna mačka ovamo, gleda me direktno u oči i krene da me oči, mjau, a znate kako se to čuje, kao na zvučniku, ono, mjau, i ja idem oko sebe i svuda mačke, ja se pitam, mo, otkud toliko mačaka sada? Svud od... Ja sam se presekao, ja sam drhtao od toga. I to me malo iskreno zaplašilo. Ali opet sam ja nekako u sebi malo nešto si pomolim Bogu i tada i vidim da to malo seme koje sam uradio, Bog je imao mali pristup onako da me pozove. I sad, šta se dogodilo? Kako je došlo do toga da si onako krenuo ka Bogu? Sad ću to objasniti. Samo još jednu jako bitnu stvar da kažem. Jeste da ima tu, kažem, puno iskustava, sada gledam da skratim, jer je tu bilo puno tih... Ali dobro, otprilike si dao samo otprilike neki okvir da razumemo, mi koji slušamo, da si upao već malo, ušao u te vode okultizma, da si video da to nije jednostavno i da to zaista radi, a radi zato što postoje demonski duhovi koji varaju. Oni se često predstavljaju kao duše umrlih, međutim to je laž. Ljudi spavaju u grobu, oni su bez svesti, čekaju vaskrsenje, a ovi su u stvari pali anđeli, demoni koji pokušavaju da naprave zlo čoveku. Apsolutno. I ne samo to, nego završio bi pa ću krenuti na tu bolju stranu. Jeste da je na kraj, šta se sve tu dogodilo? Jeste da same te stvari, da kažemo, je dovelo nas, i kažem, opet smo krenuli, onda malo je tu bilo borbe, da kažemo. Ja sam krenuo, ima čak i na sajt, na internetu, može da nađe čovjek te satanističke stvari, da se vi povezujete sa vim njima, itd., itd. Ja sam se malo odaljio od toga, čak što je najgore, ja sam pričao sa jednim pravoslavnim sveštenikom o tome, zanimalo me. A ja sam iskreno teo, evo, koliko god da zvuči, ja sam teo da se šalim sa njime. Ja sam mislio sebi, mi imamo ovo tajno znanje, on je primitivac. I ništa, mi otišli kod njega, krenuli tu da se šalju s njim. I on kaže, što je najgore, kaže, pa nije to toliko loše, kao, okej, samo ti bitno da ideš u crkvu. Ja sam bio zvonu, pa okej, idem u crkvu, mogu i ove stvari da radim. Ništa mi nije rekao na tome, strašno. Da, to je baš onako zabrinjavajuće. Zato bi ljudi trebali da se paze, znači uvek, i tada to me naučilo lekciju, da uvek Božju reč i Bibliju stavim iznad saveta mnogih ljudi. Zakon i svjedočanstvo tražite, ko ne govori tako, njemu nema svetlosti. Da, ili zore, da. Da. Amin. I šta se dogodilo? I on je bio u redu sa time, ja sam onda nastavio, da kažem, u tim vodama,
Međutim, jednom trenutku ja sam se odvojio, Bog me je odvojio jednim iskustvom, ovo je poslednje iskustvo. Bili smo mi u sred noći i sad mi gledamo, laju psi, nikako da prestanu. I sad, to je bila moja porodica čak. I mi gledamo kroz prozor i verujte mi, vidimo kao nešto belo da leži, kao da ima haljinu, mi ne vidimo glavu i ruke, noge, ništa, ali samo leži. I sad ja gledam mog oca, gledam mene, ja rekao, ja pozovem majku da vidimo, da se to meni, da se ja tripujem. I ona je došla, međutim, da, to je to. I šta se dešava? Kažem, ja gledam, nije mi baš bilo da izađem napolje. Kažem, ma idem, on je ovako malo tako. Kažem, ma idemo, kaže, šta se ja plašim. I sad, ajde, mi izašli napolje. I to je sad bilo jedno među dvorište tada, koje je bilo prazno. I ništa, mi gledamo, međutim, to kreće se približava k nama. Znate, a ja kao odvažan, hrabar, uzeo bejzbol palicu, kažem, ma ja se ne plašim. Međutim, ja se pravim da se ne plašim u sebi i presekao sam se. I na kraj nisam mogao više da izdržim, ja kažem, ja ću se pomolim, ja ne mogu, plašim se. I ja se pomolim tad Isusu Hristu i čim sam se pomolio Isusu Hristu, samo odjedno vidite kao neki zid, op, stane i ne može da se pomeri to stvorenje. Ne pomera se, znači nema, pre toga išao je ka nama, znači došao bi ka nama, ne pomera se uopšte. Ja rekao, šta ovo, ja brzo odem u kuću, ono je bilo još neko vreme, tu, ja sam se pomolio i od tad više nije bilo ni jedno nadprirodno iskustvo, ni jedno sad. Pre za mene te stvari su bile jako česte, ta neka nadprirodna iskustva, od tada ni jedno nadprirodno iskustvo se nije dogodilo. I to je mene navelo da krenem više da se interesujem i za Božju reč i za mnoge druge stvari, a taj momak, on je nastavio, nažalost, sa tim stvarima. Kažem, on je toliko poludeo jednom trenutku, kaže da ga je pozvao duh da ode u Kinu. I on je uzeo bicikl i krenuo je biciklom da ide do Kine. Hvala Bogu pa su ga zaustali da ne ode na autoput, da ne pogine. Uzeli su ga, odveli su ga u Lazo Lazarević. Kažem, nisu uspeli da mu pomognu uopšte. On je dolazio kod mene par puta i ja sam mu pričao da je to previše, da treba se vrati Bogu. Čim sam krenuo pričam o Bogu, Hvalite, on je otišao. Tu je očigledno opsedanje, znači opsedanje zlim duhovima, kao što je bilo Isusovo vreme. Nekada bi Isusovo vreme dali diagnozu, možda da su tada postojali te stručni izrazi, a Isus istirivo demone. Ako je tad bilo toliko problema, koliko ima tek sada? Sada ima još više, samo što je skriveni, jer se ljudi plaše da pričaju tome, zato što ono, odvešće ih u ludnicu, da kažem. Međutim, znate kako se taj moment promenio? Totalno, on je kao, ajde sad opisam, kao onim filmovima kad ustane mrtvak iz groba. Sav je onako beo, nikakav, prazan, ništa. Nema mir, uopšte nema taj mir Hristov, te ljubavi Hristove, prave i sve, ne. Totalno isprazno i on se od tad nikad više nije povratio. Evo, nisam se čuo neko vreme, čuo sam pre par godina za njega, za to da je pokušao da ode u Kinu i da su ga oni uhvatili. Međutim, ja ne znam šta je sa tim momkom, eto, molim se Bogu, dobio sam osvedočenje da ne bi trebalo da pričam sa njime. Ja sam želeo da pričam baš sa njime, da bi mu malo objasnio te stvari, međutim, ne. On je polude, on je počeo da umišlja, da baca neke vatrene lopte, to je baš ono krenuo u njemu. Da, totalna devijacija i opsedanje, nema tu šta drugo. Jer njihov cilj je, to sam vidio iz više slučaja, da te učini neuračunljivim, da ti poludiš, da te razore toliko, ti više nikad nisi. I ti ili ćeš da se ubiješ, ili ćeš jednostavno da živiš, ali to je pakao. Zato je ova emisija jako dobra. Ako imate neke mlade u vašoj porodici, preporučite da malo poslušaju ovo što je Lazar izneo, da ako su u tom nekom fazonu ili idu u tom nekom pravcu, da na vreme prekinu. Primetit ćete ako se oblače u crno, ako nose pentagram, ako slušaju neku čudnu muziku i tako dalje, ako jednostavno postaju nezainteresovani za svet koji ih okružuje, uvlače se u stalno neku tamu, zamračuju prostoriju, okruženi su nekim svećama i tako dalje, pokušavaju samo da se distanciraju od vas kao roditelja porodice, to su prvi znaci da su oni možda upali. Distanciranje je najveći znak po meni. Da, distanciranje i tako dalje.
postaju negativni, postaju više onako destruktivni. Tako da, eto, obratite pažnju, pa ne daj Bože da se to dešava, ali ako se dešava, na vreme da možete reagovati. Tako da, Lazare, hvala ti za ovo što si ispričao. Da. Hvala i tebi. Eto, završio bi sa time kako sam se vratio, Bogu ne znam koliko imamo vremena. Da, imam još jedno 10 minuta. Pa rekao bih ovako. Uglavnom, eto, još jedan znak koji bi rekao, znači ovo što je Zoran rekao, apsolutno, i ljudi se bave New Age stvarima. Mm-hmm. Čim vidite meditaciju, sve to, oni će vam reći, pa to je ništa. Čak u 90, pa ja bih rekao 5% slučaje više, mm-hmm. oni nisu, 99, izvinite, nisu svesni da su oni u okultizmu. Oni uopšte nisu, jer je toliko normalno, evo sada ja uđem, skoro na TikToku izbacujem neke stvari, baš tvoj video, mm-hmm. i šta se dešava, ja bukvalno vidim žena koja radi tarot karte, live stream, ono, ima, uživo snima, radi tarot karte itd. Znači, to je sad na TikToku krenuo jako, na Instagramu svuda. Čuvajte se toga, nemojte ni pokušavati. Proveravajte vašu decu i vi sami proveravajte koga pratite, šta radite, nemojte da se šalite sa time. Kažem, taj momak je poludeo i više nikad nije isti. I šta je još jedna poenta? Ljudi su radoznali. Mm. I onda žele da čitaju horoskope, žele da znaju svoju budućnost, odlaze kod vračara, gatara i tako dalje, oni koji gledaju u mrtve kosti, u pasulj, u kuglu, plaćaju debele pare da bi dobili odgovor da li će njihov sin, ćerka, ne znam, imati potomstvo ili će za koga će, šta će, kako će. Znači, čuvajte se ti stvari, u Bogu je mudrost, u Bogu je mir, u Bogu je sigurnost, u Bogu je naša budućnost, tako da jako su bitne ove stvari. Amin, apsolutno. I ono što kažem je najveću promenu doživjela sad ova radosno iskustvo, mm-hmm. jeste da kada sam shvatio da je stvarno put, da je Hrist jedini put, jedina istina je u njemu, jer pre toga nekako svet je bio tmurni, da kažemo, tmuran, isprazno. Za šta sam živeo? Ni za šta. Stalno sam pokušavao neke nove stvari, nešto novo, jer sam imao taj nemir, taj nedostatak u mojoj duši. I onda kada sam shvatio da Hrist jedini taj koji ispunjava moje srce i moju dušu, da je on jedini taj. E sad, šta to znači u stvari za nas sve, kako to Hrist ispunjava našu dušu, kako sve to? Pa jeste kada uvidimo ono najbitniju stvar, kao što je na ovoj slici, Golgotu, Hristov krst, tu je sedište. Kada sam pročitao, lično meni je mnogo pomogao, Pavlove poslanice, Rimljanima 6. glavu, uh-huh. kada sam pročitao 5. i 6. glavu, meni je to otvorilo oči. 6 tih stećem se i tome slične stvari, predobro je bilo. Znači, te stvari su mi dale radost, neki mir, sigurnost. Ne znači da ja nisam, da nemamo problema u životu i da neće biti nekih nevolja, da, bit će. Da. Ali ću imati mir u tim nevoljama. Jest. Jer ću znati, imam nadu, i znam da se Bog brine za sve. Tako je, Isus je rekao da neće naš život biti bez nevolja, ali On će biti u tim nevoljama s nama da nam pomogne, nas izbavi. I postoji vreme kada nam Bog priča, kada učimo i tako dalje, a postoji vreme kada Bog ćuti, tad smo mi na ispitu. Hmm. I tad treba da pokažemo da smo zreli i da možemo da se oslonimo na Njega, čak i onda kada Bog ćuti, da bi nas ispitao, video našu veru. Hmm. Da, Bog i dopuštao i meni lično neke stvari, ja to u mom životu. Ne zato što nekada ljudi greše, ono kao, pa on to radi, sad on mora mene da kinji, stalno me kinji, stalno neki test i nešto. Ne. Kako kaže Jakov, znači naša telesa, naše želje telesne nas kušaju. To je ono što nama. Bog mora da to dopusti zato što smo mi tvrdoglavi. Kao što kaže Ellen White, isto baš sam skoro čitao, da kaže da ne bi bilo potrebe uopšte, znači ne bi uopšte moralo Avram da prođe te neke stvari, da on nije prepustio, zato što nije verovao Bogu, nije prepustio sve Bogu. Je tako i mi, kada ne propustimo neke stvari Bogu, onda Bog mora da iskoristi te stvari. Čak i u samoj grčkoj reči peirazo, što znači disciplinovati ili iskušati. Znači on nas disciplinuje kao svoj, i hebrejske schatah, što znači isto kao onaj livac, iskušati i pretopiti, kao livac u Malahiji 3. Znači, on nas pretopi da ti iščisti one sve loše stvari. Iskreno da kažem, najlepše iskustva koje sam imao sa Bogom jeste kad me je pretopljavao. Bolje da me pretopi, ja mu pomolim se i nekada kažem Bogu, kreni jako sada, bolje da mi iščisti te stvari iz karaktera, jer ponos
i svi ti gresi su 10.000 puta gore stvari nego to što će Bog da dopusti da se iščisti iz mene. 10.000 puta gore stvari. Čak šta više bi rekao da mu se zaista zahvaljujem za te stvari i da zaista, eto, jednu molitvu koju sam čuo, koja je jako zanimljiva, jeste da i vidim da meni promeni život, kažem, Bože, očisti me od svega što nije po tvoje volji. Kao što kaže, daj čisto srce, daj mi i duh prav ponovi u meni. Amin. Da. Super, pa dobro, Lazare, eto, razumili smo dobro ovo tvoje iskustvo, shvatili smo da moramo biti veoma obazrivi, ozbiljni i da nema šale sa grehom niti sa silama tame. Biblija kaže da se Sotona pretvara u anđela svetla da bi nas ili da bi prevario, ako je moguće, čak izabrane. Pazite, on je prevario ceo svet, ali on sada pokušava da se napravi takvim da bi privukao pažnju onih koji su izabrani, u smislu koji su već na uskom putu, da bi ih prevario i da ne bi dozvolio da uđe u večnost. Imamo i mnogo primjera kako đavo radi u Bibliji. Biblija je razotkrila, znači, i prirodu Sotone i njegov karakter i njegovo delovanje. Krst najviše pokazuje i otkriva s jedne strane Božji karakter, ali otkriva i ko je Sotona. Da sve ono što je Sotona govorio protiv Boga, njegove vladavine, njegovog karaktera pada u vodu, jer Bog je na krstu pokazao i dokazao svoju ljubav. Znači, to je jedan spomenik, po znacima navoda, Božje karaktera, Božje ljubavi, nešto što treba stalno da nas podsjeća da nije Bog uzalud dao svoga sina, jeste uzalud za mene ako ga ja odbijem. Onda je uzaludna žrtva za mene. Ali ova žrtva je delotvorna jer vodi u život večni i ono što si ti rekao, Lazare, daje mir, daje sigurnost, daje spokojstvo i daje nešto što ovaj svet ne može da pruži. Apsolutno, i ne samo to, nego kada sam shvatio, Jevrejima 2.14 baš govori o tome da je Sotona već pobeđen na krstu. Jeste. I te njegove stvari, on sada plaši ljude i daje, ne znam nija, kakve stvari. Ljudi, Hrist je već pobedio njega. Ne moramo da se plašimo. Možemo biti skroz spokojni. Evo osoba koja je bila u tim stvarima, nikakvo nadprirodno iskustvo nemam. Ništa mi se... Potpuni mir u životu, potpuna promjena života na svakom polju. Da kažemo da, eto, samo me od... ja sam bukvalno zaboravio na to iskustvo. I onda kada sam pričala, eto, sa Zokijem, ja sam se setio, pa da, čoveče, i onda je došao do ove emisije. Što kaže Pavle, što je ostrah, zaboravljam. A s onim što je naprijed, cežem se. I tako dalje. Znači, nekada Bog i čini da mi više ne razmišljamo, jer obično kad se čovjek vrati u prošlost, tamo samo može da nađe bol. Jednostavno, zato često Sotona vraća u prošlost da bi jednostavno smučio nekim našim gresima. Znaš ti kakav si ti bio i tako dalje, a mi kažemo: Soton, idi od mene, jer u Hristovoj krvi ja sam opravdan. Bog je moje grehe bacio u dubine morske, ja sam nanovo rođen, moje prošlosti više nema za koje možeš da me osuđuješ i ja sam opravdan u Hristu. I onda čovjek samo šiba napred. Apsolutno. Jer kaže se ono, a ko je u Hristu, on je nova tvar. Gle, staro prođe, novo postade. Znači, kao da je očišćeno, više nikada se nisam, evo, i ne sećam se toga, živim mnogo bolji život. Čak sta više, verujem da je to i značajna stvar, gde sada, tačno mogu da vidim kada je neko u New Age, tačno mu vidim u pogledu nekako, jer znam, kada sam gledao tog prijatelja i sebe samog, kolika je to ispravnost bila. Tako da, ljudi, čuvajte se, zaista, i nemojmo olako da shvatimo te stvari. Preporučio bih da svakom nakon ovoga popriča malo sa ljudima oko sebe, da vidi da li neko ima problem, neka uputi na ovaj video i na ovo predavanje i neka zaista se ovo predavanje proširi, jer taj okultizam i New Age mnogo raste u posljednje vreme i ovakva predavanja su jako potrebna ljudima. Hvala ti puno, Lazare. Neka te Gospod blagoslovi, tvoj mladi život, tvoj put prema Hristu, i evo da nastaviš i dalje da svedočiš za njega, za istinu, i da ljude upućuješ na izvor žive vode. Ja vas podsjećam da i dalje delim besplatno svetu Božju reč. Ispred sebe vidite, u pitanju je prevod Karadžić-Daničić, latinično, ćirilično izdanje. Znači, nemojte zaboraviti knjigu Biblija uči.
Malo pre smo rekli, poznaćete istinu, istina će vas osloboditi, istina je i Hristos, a svaka ova doktrina, 42 doktrine, vjeruju, je hristocentrična. I verujem da će vam biti ova knjiga na blagoslov, ona je i brand kanala, to je knjiga Kuda posle smrti. Upravo zbog ove naše teme danas, ovo je fantastična knjiga, jer govori o prirodi čoveka, šta se dešava sa čovekom kada umre, da li postoji neka nezavisna duša koja napušta telo i odlazi negde ili u raj ili u pakao i tako dalje. Oni koji veruju u to, upravo su podložni verovanju u spiritizam i tako dalje. Čuvajte se toga. Zatim tu je knjiga koja obrađuje knjigu proroka Danila, Jacques Ducan, fantastičan teolog. Tu je i knjiga Čežnje vekova, po meni najbolji komentar na sva četiri evanđelja Isusa Hrista, život Isusov. Tu je knjiga Velika borba, koja opisuje taj vekovni sukob, kako je počeo na nebu, kako se taj rat prenao na zemlju i kako će do kraja biti uništeno zlo i kako će Bog stvoriti novo nebo, novu zemlju. I fantastična knjiga Put Hristu za svakog početnika i za one koji su već u veri, da evo na jedan lak način razumemo kako doći Isusu Hristu kroz pokajanje i obraćenje i početi jedan novi život u njemu. Sve ovo možete poručiti preko e-mail adrese biblijskaetika@gmail.com. Ako ste iz inostranstva, koristite ovu adresu, ako ste iz Srbije ili to jest ako ste iz Srbije, onda formular ispod videoklipa imate mogućnost. Za kraj, evo Lazare, samo u par rečenica, kako ljudi mogu da te nađu na društvenim mrežama? Hvala puno. Imate Lazar donja crta Biblija na Instagramu, TikToku i Facebooku takođe, možete me tu naći. Eto, stavit će takođe i Zoran u opisu YouTube kanal. Tako da, eto, kroz Instagram stranicu uglavnom sam tu najaktivniji, imamo proučavanja, odgovaram na svaka pitanja, znači imamo tu ne samo ja, to je par nas, moje godine, da odgovaramo na svako pitanje, pomažemo vam, eto, ima Zoran, ima takođe deljenje knjiga i mogu da kažem za knjigu Velika borba, takođe, sada kada sam pročitao nakon ovoga Veliku borbu, ma to je čoveče, bukvalno ta knjiga, to opisuje od reči do... Ono što su oni nama pričali... U toj knjizi imate i opisan i uticaj spiritizma i kako đavo vara ljude i tako. Ono što su oni nama pričali, bukvalno su nam to isto ispričali, samo iz ugla da je Satana dobar. Ista priča, isto nebo, oni ne negiraju Isusa Hrista. Ne negiraju Isusa Hrista. Oni samo govore da će on osvojiti zemlju Sotona, da Hrist nema pravo na ovu zemlju i tako neke razne glupe priče, da na Marsu ono je bio rat, svakakve stvari, zaista. I kada ja čitam Veliku borbu, ja vidim da je to bukvalno udžbenik kako se sve dogodilo. Tako da, preporuka za sve, eto, nađite me na Lazar donja crta Biblija i eto, drago mi je da me Zoran pozvao ovde. Lazare, živ bio? Dragi prijatelji, samo snažno idemo u Isusu Hristu. Ako ste iz Beograda i okoline, nemojte zaboraviti, sutra smo zajedno na adresi Radoslava Grujića broj 4 sa početkom u 19 časova serija, vikend serija Upoznaj Boga, tako da verujem da ćemo imati jedno fino druženje. Nakon mene dolazi, kao što sam rekao, profesor Obradović, bit će izložba starih izdanja Biblija, moći ćete da je uzmete u ruke, Biblije koje su stari preko 200 godina i tako dalje, a nakon profesora Bradovića, doktor teologije i filozofije Dragan Grujičić, tako da april ovde u Beogradu, ima na pesma April u Beogradu, bit će jedna dobra teološka gozba. Dođite ljudi, pustimo te serije budalaštine koje imamo na medijima, izađemo malo iz tog sveta i dođemo u ovaj bolji svet u kome se uzdiže Hristos istina, koje nas izbavlja od svake prevare i laži. Svakom dobro želim, imajte lep, blagosloven dan. Pozdrav. Pozdrav.